Saša, dobro jutro ili dobar dan, sve zavisi ko kad ustaje. Tako, dobro. Trebalo je da ovaj razgovor radimo tamo gde je najlepše, na licu mesta, tako, kod tebe u selu. Međutim, ti stalno u gradu, u jednoj instituciji, drugoj, trećoj, tako dalje, očigledno veoma vredan mlad predsjednik mesne zajednice, tako da smo se dogovorili da razgovor napravimo ovde uz kafu, tako da slobodno možeš dok razgovaramo da popiješ. Ono što ću te prvo pitati, ti si mlad čovjek i od kada si predsjednik mesne zajednice? Ovo je četvrta godina, znači četiri godine, znači u sledeće godine u aprilu mi stiče mandat, tako da četvrta mi je godina. Za ove četiri godine, a i ranije, Krupac je zaista rastao dosta i Krupčanci ne mogu da se požale, da ne nabrajam, imaju sve. Imaju kanalizaciju, imaju vodu. Dosta toga smo uradili, tako. Da, sećam se i one bočne uličice su asfaltirane i tako dalje. E, to će ti da mi kaže, šta sve Krupac ima? Ovako, znači, Krupac je u zadnjih, znači, deseta godina dosta napredovao. Da ne kažem, zadnjih četiri godine asfaltirani su, znači, mnogi sokaci. Sad je u projektu, znači gradska uprava nam je dala zeleno svetlo da se asfaltiraju još pet dodatna sokaka, što za nas to puno znači. Bravo. U planu je da sledeće godine vodovod izvrši, znači da izmeni azbestne cevi duž glavne ulice, aha, koje će da bude, znači, promenjene cevi i da se asfaltira novim slojem centar sela. Samim tim kad budu kopali, tako, da postave se asfaltira. Tako je. I u planu je kad se to uradi, da se postave ivičnjaci, znači to da bude kao u gradu. Sa strane garantovano neće biti ništa, da ljudi mogu slobodno da idu, da se ne stavljaju drva, da se ne stavljaju poljoprivredne mašine, da to izgleda baš kao prava urbana sredina. E sad, ima ono, neki kažu Temska najveće selo, neki kažu Krupac najveće selo, nećemo se takmičimo, naravno i Temska ima vrednih ljudi i tamo kao što ima i ovde. Koliko ljudi živi u Krupcu, koliko domaćinstava? Pa u Krupcu otprilike živi negde oko 1300 stanovnika, a imamo oko 730 domaćinstva koja su aktivna. Da li broj dece raste, smanjuje se, gde ste trenutno? Znaš, kroz taj broj dece se nekako i oslikava, karakteriše to da li ima mladih, da li ima bračnih parova i tako dalje, ili broj dece se smanjuje? Pa, gledajući unazad, u Krupcu konstantno, znači, polako opada broj dece, ali se držimo tako da nam je škola još u funkciji, znači škola nam radi. A što se tiče mladih ljudi koji se žene, nažalost vrlo malo, imamo preko 150 momaka u Krupac koji su neženjeni i koji jednostavno ne mogu da nađu sebe u ovom trenutku. E, odmah pitanje. Ti si mlad čovjek, ti si jedan od mladih, ali si oženjen, pretpostavljam. Tako je. Da, i ti si pokrenuo svoj biznis u selu. Možeš da mi kažeš šta radiš, ali mi je pitanje sasvim drugo. Ovako, kad se rasturila grafika u Pirotu štamparija, shvatio sam da svako mora da radi ono što najbolje zna. Znači, moja šansa je bila u tome da otvorim štamparsku radnju i da krenem sa štamparijom. I to radiš u svom selu. Tako je. Dakle, ti si ostao u Krupcu. Jeste. Obe cipele su ti, da tako kažem, u Krupcu. E, šta ćemo sa ovih stotinu i nešto mladih ljudi? Neki su izgubili posao po nekim fabrikama i ne samo mladi i stariji. Ono što je suština ove teme, ono što je poruka, to je da obe cipele budu u selu, odnosno da se mladi late posla, da imaju cilj, da imaju hrabrost, da imaju energiju. Naravno, potrebno su i sredstva da pokrenu biznis. Hoće li to mladi? Nažalost, mladi to ne žele da rade, zato što svako misli da u poslu koji počne, da on misli da će da se odmah obogati, da preko noći. Znači, to ne može, to ne biva. Sigurno ima velike ulaganja, koliko vidim i čujem, znači,
iz medija, država pokušava da finansira, ali se mladi ne opredeljavaju da žive. Ima li neko da je pokrenuo? Ja sam tu snimao, imam mladih ljudi, neki koji rade. Ima li, da li se osjeća tendencija registracije poljoprivrednih gazdinstava? Pretpostavljam da ti mladi ljudi, njihove očevi, dedovi, imaju hektare zemlje u Krupačkom polju ili gore prema Vidoviću? Što se tiče toga, i moje neko iskustvo, da bi se bavili poljoprivredom, znači stočarstvo nije bitno, da, znači treba svako poljoprivredno gazdinstvo da ima od 5 do 10 hektara obradive površine. Da. Što je problem u našem ataru, u našem kraju, parcele su usitnjene. Parcele su usitnjene i sad otprilike svako domaćinstvo nema veliki broj... Dobro, ali mogu da uzmu pod zakup, tako jer ima, je, ima zemlja koja je neobradiva, koja je u korovu. Tako je, ima. E sad, mladi se ne, kako da kažem, ne odlučuju da se bave poljoprivredom zato što imate još tu velike ulaganja. Znači on mora da razreši, znači da sam da reši, da kaže ja hoću to da radim, da probam, da vidim. Sve dok se ne proba, znači ništa ne može da uspe. I oni tokom dana sede ispred zadruge, izlaze, dolaze u grad. Da li ima neki koji makar pomažu roditeljima ponešto, pa, da ih sad ne ocrnimo skroz? Ne, sigurno da ima mladi koji pomažu roditeljima, sve to, ali kad je čovjek samostalan, kad ima svoju paru, on se drugačije osjeća. Upravo tako. Sigurno je potrebno da država pronađe načine, mnogo pričamo o tome kako sela poljoprivreda je neki naš cilj, osnova i tako dalje. To je jedan deo. I drugi deo, znam da Gradski fond za poljoprivredu takođe pomaže dosta. Jeste. Jeste. Pa da li mogu tu da se nađu da nešto pokrenu? Dodajem ovom pitanju i konstataciju koju znam, jer sam razgovarao sa ljudima i u Krupcu i u Izvoru i Berilovcu, a to je to svaštarenje naše. Gradina, ajde da malo napravimo, da imamo za nas i tako dalje. Poljoprivreda je u većem biznesu, u ukrupnjavanju. Tako je. U Krupcu, znači, perspektive ima, recimo ga, da se ljudi bave znači proizvodnjom paprike u plasteniku. Eto. Znači, to je jedna od perspektiva. Pre neki dan sam gledao na televiziju gradonačelnik Leskovca, što se to meni jako sviđa. Znači, napravili su jedan plan, projekat, gde su ljudima u selu, znači u selu, doveli struju u plastenike da im omoguće, da im olakšaju rad. Dobro, ako mlad čovjek napravi projekat i bude to želo, Krupačko polje veliko, tako, on bi mogao to da uradi. On bi mogao to da uradi, ali bez pomoći gradske uprave sigurno ne. Država takođe mora da nađe načine, da li su to povoljni krediti, da li su to bespovratna sredstva, onako kako daje ovim investitorima koji dolaze sa strane po 10.000 evra za radnike, država bi mogla gleda i svog poljoprivrednika. Kad bi se to desilo, ja sam siguran... Oživelo bi se ovo. Garantovano. Sigurno, 100%. Zamisli da tvoje komšije i mladi ljudi dobiju po 10.000 evra, ili nek dobiju po 5.000 evra, nek dobiju po 3.000 evra po jednom zaposlenom koji će zaposliti na svom gazdinstvu. To je već druga priča i onda može nešto da se razmišlja, da se krene u neki posao. Znači... Ranije su zadruge bile stub u svakom selu. Ministar bez portfelja zadužen za regionalni razvoj, gospodin Krkobabić, je rekao pre 2-3 meseca, mi imamo to na portalu u projektu, da je Pirotski okrug na spisku okruga gde će se ulagati u zadruge. Da li bi imali mogućnosti, ne znam koliko je propala, da Krupačka zadruga se obnovi? Ima velike mogućnosti da se to obnovi, međutim imamo problema sa zadrugom jer ono je u restituciji. Aha. I sad dok se ne reše ti pravni imovinski odnosi, mi smo blokirani da radimo. Znači, što se tiče toga, mesna zajednica i sam savet mesne zajednice, mi smo već o tome razgovarali, da želimo da pokrenemo inicijativu za formiranje ponovo zadruge u Krupcu. Pa sad da vidim, moramo tačno da znamo informacije kakvi su uslovi da se otvori nova zadruga, pošto ovo ne znamo kad će to da uopšte se reši. A šta ovde se ne zna imovinski? Tako je. A zašto ti ljudi koji imaju
svoje, ajde tako kažem, deo u tome zašto njihovi naslednici ne bi nešto učestvovali u toj zadruzi. Pa pretpostavljam da oni to i ne žele, neki jesu tu, neki nisu, jer to je to davno je to formirano, tako da za sad nemamo rešenja za to. Dom kulture funkcioniše? Dom kulture, mogu da se pohvalim da smo ga super sredili, znači sređen iz polja, iznutra, u funkcije šteta, ne prave se tamo često veselja, svi idemo u Pirot, dajemo po 700-800 evra za svadbu, za sale, mi imamo sve uslove, imamo stolove, imamo opremu, imamo sve, ali nažalost ništa se... Tamo... Ali nema ni svadbi? Nema svadbi. I što ima svadbi, prave se u Pirotovama. Ono što za kraj sad, što me interesuje, to je u razgovoru sa tim, ja sam s tim i brojne dobre primere, ali da li si primetio u razgovoru sa tim mladim ljudima da neki prave planove, da se interesuju, eno poljoprivredna stručna služba, evo Goran Popović u gradskoj upravi, tu si ti da povežeš. Da li ima neki koji su rekli, ja ću da sadim lešnike ili ne znam, radit ću ili plastenike i tako dalje. Da li ima u najavi nečega što je svetlo na kraju tunela? Pa gledajte, dosta njih su zainteresovani da se bave plastenicima. Jer to je... Pa ajde to da guramo, da tako je, kažem. Kako da ne, znači naša zemlja, naše područje je Bogom dano za to da se radi. Znači to je Bogom dano. Pogotovo plastenici. Plastenice pod otvorenim nebom više ne, zato što ja sam to radio nekada, jer to je veliki rizik i tu velike ulaganja, gledamo Boga šta će da bude, da, ovako plastenici. Ovako, da. Država tu stvarno treba najviše da pomogne, znači to je jedan veliki projekat treba da se uradi i da se iskoristi ovo naše polje. Vi ste podno Vidlića, podno Stare planine, stočarstvo je takođe na dohvat ruke, imate nekoliko mlekara. Jeste. Zašto recimo se ne bi i u tom pravcu išlo? Ide se i u tom pravcu, znači ima dosta poljoprivrednih gazdinstava koje se bave stočarstvom, kojim u veliki broj stoke i grla. Znači, recimo, koliko ovaca ima u Kropcu? Pa ne znam sad. Brat bratu? Brat bratu možda ima jedno 500-600 ovaca sad. Koliko možda, dragi sam? Krava? Krava to je individualno, znači većina gazdinstava koje ima. Znači ovi jače gazdinstva imaju po 10-12 krava, a ove... To je biznis, ovo jedna, dve krave, to nije to. To nije to. Znači da bi se bavio tim biznisom, znači mora da ima preko 10 grla sigurno da bi mu se isplatilo na kraju. Na zboravima koje sazivaš, ko dolazi, bake, deke ili ponekada se prevari ovi mladi da dođu? Nažalost, ako je tema interesantna, ljudi dođu. Ako treba nešto drugo da se kaže, informacija, niko ne dolazi. Ako ih ne dotiče njih... Tako je, ne dolazi. Ne. To je, nažalost, tako. Moram i to da kažem, Krupac kao izvor, kao Gnjilan, kao Barječ i Frik je fudbalsko selo. Jeste. Krupac je dao brojne fudbalere. Kakva je situacija sad? Mladi neće ni fudbal da igraju. A što se tiče toga, Krupac je... Nema nas više u vrhu nigde. Pa nema nas u vrhu, ali i dalje se to održava. Deca su zainteresovana i stvarno se bave fudbalom. To je dobro. To se održava stvarno, da. I za sad je super. Dobro, Sale, za kraj, ti si vredan mlad čovek, da li veruješ da, morat ću ponovo da upotrebim taj izraz, da li veruješ da će na ulazu u kuću obe cipele jednog dana biti? Pa ja verujem u to da će to da bude, zato što kako vreme ide moramo da se opredelimo sami sebi, znači sam sebi da pomognemo. U smislu, moraš tako ti je. Sam ako da... sam ne pomoći sebi, ne... Tako je. Ako očekujemo to što je bilo nekad u socijalizmu, plata obavezna, idem 30 dana na posao, toga više nema. 15 dana na bolovanje. Tako je, znači sam useju svoje kljuse i onda može da se očekuje neki boljitak. Ta sigurnost, ta energija, ta želja, taj cilj, ta ideja, ako bi se ojačao kod mladih, bilo bi bolje. Sigurno bi bilo bolje, znači mladi isto mora da shvate da mora da se radi. Znači mora da se radi ako hoće da ima. Mora da se radi, mora da se radi i mora da se radi. Tako je.
ali plus i država da razume, jer bez para oni će odmah kažu, nemamo para, ne možemo pokrenemo. Tako je, znači mora da se napravi neka strategija, neki plan. Jeste da gradska uprava pomaže, ide, ali mislim da je to sve nedovoljno. Znači, mora i sama država da odvoji neke... Državna agrarna politika mora se menja, ali to ti i ja ne možemo menjati. Mi samo možemo da konstantujemo da za sad to nije dovoljno. Saša, kafa se ohladila, hvala ti lepo za razgovor. Utiske koje nosimo iz Krupca u razgovoru sa ljudima zaista su bili dobri i mi nastavljamo dalje. Sledeće selo na kružnom putu je Veliko selo, je li tako? Tako, Veliko selo. Saša, hvala za razgovor. Hvala i vam što ste me pozvali.